Debitanski film Nine Ognjanović, Ovuda će proći put, svetsku premijeru imaju u Americi pre mesec dana, gde je dobio nagradu publike i specijalnu nagradu žirija na Slamdance festivalu, a sinoć na 51. festu film je premijerno videla i domaća publika. I kako je reagovala domaća publika, to pitamo rediteljku i scenaristkinju filma Ninu Ognjanović, ona je Stigla Uranak i moja je gošća. I dobar dan, dobro mi došli. I kako je bilo sinoć? Pa bilo je lepo baš. Publika se odazvala, došli su, bilo je prilično puno. Je li ispunilo očekivanja? Ja pravo da vam kažem, ja ne znam koja su mi očekivanja bila. Mene je drmalo neka trema i uzbuđenje sve vreme. Tako da sam se samo trudila ono da ostanem pribrana. Dobro, ali sad, ako sumirate neke utiske, šta je ono prvo što vam ste izdvaja? Pa mislim da je bilo baš lepo za sve glumce koji su prvi put gledali. To mi je jako značilo. Bila je baš lepa atmosfera. Dobro, i pre premijere rekli ste da vam je najvažnije da publika na pravi način vidi film. Šta to znači? Koji je to način? Da razume, mislim da sam to rekla. I čini mi se da jesu, mislim, barem ljudi koji su mi posle prišli, sa kojima sam razgovarala, su svi razumeli. Sad ovi koji nisu prišli, ne znam, nadam se da jesu, ali čini mi se da smo tu bili uspešni. I dobro, film je umetnički, niskobudžetni, je li tako? Sniman je gde? Snimanje je u selu koje se zove Topli Do na Staroj planini. Što je ta lokacija baš odobrana? Pa po scenariju je trebalo to da bude jedno izolovano selo, a Topli Do je ovako u stvarnom životu jedno izolovano selo koje ima izuzetno zanimljivu arhitekturu i koje ima kuće koje su građene od blata i koje su vrlo specifične i vrlo slepo slikaju, okružene nekim prelepim planinama, baš onako sve. A se do njega teško stiže, ja? Da. I dobra, šta je ta simbolika? Kako mislite? Pa, ja nisam odgledao film, sam hoću da nas zainteresujete što više, da vidimo o čemu je priča, ali rećete mi sada ukratko o čemu je priča. Je li ima neke simbolike u tome što je to selo do koga se teško stiže, koje je teško pristupačno? Je li kaže ovuda će proći put? Ima, da, zato što u filmu kroz tako jedno selo koje nije naviklo da im tu prolaze neki ljudi, zato što je upravo tako izolovano, odjednom im stiže vest da će tu da se izgradi jedan put koji će verovatno svašta tu nešto da im promeni, jer sada su oni odjednom, da kažemo, na mapi. Dobro, i to što će da im promeni, kako izaziva osjećanje kod njih? Je li im uliva neki strah, ta promena, to nešto novo što donosi ili... Pa da. Ili s iščekivanjem očekuju? Meštani različito reaguju, to mi je bilo zanimljivo da se s tim igram, zato što tako je i u životu, ali većina mi je da taj neki strah, pa onda oni nagađaju kako će to da izgleda, nadograđuju tu neku priču, iako nemaju zapravo nikakve informacije o tome. E dobro, a sami meštani tog sela gde ste snimali, kako oni inače... Kakav odnos imaju prema tome? Kako su vas prihvatili? Znam ste, imate jedno izolovano selo i dođe filmska ekipa da snima film. Pa to je... Kod njih se nešto ranije i snimalo, ali jesu bili onako malo u početku na ivici. Međutim, stvarno kako smo mi dugo vremena proveli tamo, oni su nas prisvojili kao da smo njihovi. Pomogli su nam u svakom aspektu, od smeštaja, hrane, do kao nekih najbanalnijih stvari u toku dana koje krenu naopako, pa onda se oni prihvate, pomognu. Tako da, bez njih ne bismo snimali. Koliko ste vremena proveli tamo? Pa bili smo tamo oko mesec dana za vreme snimanja. Da, pa dobro. Da. Dovoljno vremena da se s nekim, što kažu, srodite, da vas prihvati. Da. I oni su i bili sinoć, neki od njih su došli na premijeru, to je bilo baš lepo. E pa to je baš lepo. E dobro, ajde sad, ako možeš ukratko mi reci o čemu je priča. Priča je o jednoj devojci koja je iz tog sela, koja nikada zapravo to selo nije napustila. I ona je sad u tim nekim godinama, ima 18-19 godina, gde nju nešto vuče, gde bi ona voljela da proba da vidi šta ima iza tih planina, pošto ona zapravo sve zaklanja i ništa se ne vidi. I radnja filma počinje kada se u selu pojavi stranac, koji im najavi da će tu da proći put, koji onda napravi pometnju u celom selu, a njoj predstavlja potencijalno neki izlaz odatle. Da.
I dobro, ovaj film je dobio na čuvenom Slamdance festivalu, osvojio je nagradu publike za najbolji dugometražni igrani film i dobio je specijalno priznanje žirija u kategoriji igrani film. I jedini je film na festivalu koji je dobio čistu peticu. Šta sad sve to, šta znači ova čista petica i šta tebi sve ove nagrade znače kao, je li te ovo prvenac? Da, ovo je moj diplomski film. Što si tako skromna, tiha, džutljiva, pa ja bi ovdje urlao, skakao od sreće sa prvim filmom da poberem takve uspehe. Sinoć smo malo duže ostali da proslavimo, ali pa ovako, nagradu publike očekivala nisam, upravo zbog toga što je to neka strana zemlja, što je film koji se dešava u našem selu. Međutim, ispostavilo se da su oni razumeli da su mogli da se poistovete i meni ta nagrada zbog toga znači, jer znači da je neka poruka univerzalna i da može da se razume. A ta čista petica, pa to je ono, kada je film u konkurenciji, onda imate onaj papirić koji onda zacepite sa ocenom i valjda su onda tako glasali. Dobro. Prvenac i pobereš ovolike nagrade, šta onda, sad su ti očekivanja velika ili nisu? Pa, ovako, ja bih posle ovog filma najviše volila da mogu što pre da snimim drugi film. Dobro. Tako da vidjet ćemo. Nadam se da sve ovo vodi ka nečemu što je snimanje tog drugog. Dobro, ima li nekih naznaka? Pa ima jedan scenariju koji je u procesu pisanja, pa onda kad ga malo sredim sad kad ovo sve prođe, onda ćemo... A ti ga pišeš i za taj? Da. Dobro. Ovaj festival si pobrala ove nagrade, ali ima poziva za učešće na još nekim festivalima? Ima. U martu idemo u Pariz, tamo će se prikazati. Ja sam, ne znam, u maju idemo u Italiju. U novembru su nas zvali u Nemačku na Cottbus i sad... To je ono što je potvrđeno, umeđu vremenu, ne znam, može još nešto da iskrsne. Dobro. I evo, da ovu priču zaključimo, prvo mi reci ko igra sve u filmu, nećemo još da zaključimo. Uf, ovako. Osim Cvetkovića. To je jedan veliki glumački ensambl. Vodi ga Jana Bjelica, Zlatan Vidović, oni su u glavnim ulogama. Onda imamo Vladimira Maksimovića, Ninoslava Ćuluma, Igor Filipović, Svetozar Cvetković, Eva Ras, Brana Stefanović. Imamo jednog divnog malog dečaka koji se zove Demijan Kostić, kome je ovo prva uloga. I to je, da kažemo, neki uži krug. Ima još glumac, ali sada da. Dobro. I sad mi reci, šta je najvažnije jednom mladom umetniku kao što si ti, evo, tebi se posrećilo. Mislim, nije se posrećilo, uložila si ti veliki trud i rad za to, ali to je bilo i nagrađeno. Ali šta je važno, bez čega se ne može danas? Kada krećeš u ove vode? Pa sad, ima ta jedna strana koja su financije, to svakako, bez toga se ne može nikako. Ali osim toga, mislim da je jako važna ekipa sa kojom radite. Svi ljudi koji su radili na ovom filmu su neki ljudi sa kojima sam ja radila ranije, svi su isto mladi, svi su sa fakulteta, možda su godinu ispod ili iznad mene i mislim da su svi imali tu neku istu strast prema projektu i generalno prema filmu koja nas je vodila. Dobro, i kad kažeš da je važna ekipa, je li se neko od ove ekipe preporučio već i za taj sledeći film koji radiš? Sigurno. Mislim, ja bih voljela da što više bude iste ekipa. Ja ti želim puno uspeha sa ovim i sa svim budućim filmovima i eto da taj film vidi što više publike, da obiđe što više festivala. I nemoj da si tako skromna. Znači, pričaj malo, pohvali se više s tim. Ovo je veliki uspeh. Hvala.